Oče, pomaže Bog, Hristos se rodi. Vajestinu se rodi, dobrodošli. Hvala vam puno što ste nas ugostili ovdje, što ste izvojili vaše vreme. Da li ćete vi da kažete gde se nalazimo? Pa, hvala vama na poseti, hvala vama što ste došli, što ste nas setili. Pa, vi se nalazite u hramu Svetog Save, u južnom delu Kosovske Mitrovice, koji je oživeo, hvala Bogu. I sad ovde živi jedan sveštenik sa decom, sa suprugom, koji služi pri ovom hramu i ovoj crkvi. Pa evo, u jeku smo sad božićnih praznika i nekako kao da ovaj narod prati neki usud da se uvek ove veće praznike dešavaju i neka nedela i da kažem, zla. Evo, pre dva dana su upucana ova dva dečaka. A mi interesuje, evo, vi živite ovde opasani žicom. Da li se plašite? Pa, mi se ne plašimo, ali smo zabrinuti, razmišljamo, to su ipak naši ljudi, naši su narodnici, i ta deca nedužna koja su išla badnjak, i nedužna su i ranjena, i kad to čovek čuje, a živi ovde na Kosovu i Metohiji, čovek razmišlja o tome, da se plašimo, ne plašimo se, da se plašimo, ne bismo bili ni ovdje gdje jesmo, tako da, eto, više neka zabrinutost za dalje dešavanja neka, jer to zaista nikom nije dobro. A od koje godine ste vi ovdje, baš u ovom hramu? Od 2016. godine, od 1. augusta. Ovaj hram je 2004. godine, 17. marta, spaljen, mislim, iznutra je sve izgorelo. Kada kreće obnova ovde i ko je prvi došao? Pa, obnova kreće 2015. godine i prvi je došao otac Saša Mitrović po blagoslovu vladike Teodosija. Ovaj hram, inače, od 2004. godine do 2015. godine je bio potpuno zapušten. Dolazilo se za Božić i za Vaskrs i za Svetog Savu. Služila se molitva, a ostale dane ovde niko nije bio. I tih 10 i više godina hram je ovde potpuno bio sam. Tako 2015. godine hram je oživljen liturgijski i ovde dolazi porodica oca Saša sa svojim popadijom Marijom i tako kreće oživljavanje liturgijski ovog hrama i njegova obnova. A malo pre dok smo dolazili ovde, pa su nam objašnjavali to šta je bilo, gde je, ko je, kako živeo. I južni deo Mitrovice je bio upečatljiv po tome da nisu bili podeljeni Srbi i Albanci, da su živjeli dosta izmešani, a sada u južnom delu ste vi jedini ovde sa svojom porodicom. Sad mi je interesuje, evo, gde god odu ljudi negde izvan da putuju, oni se hvale multikulturalnosti, te ima ovo, te ima ono. Odakle ta želja da se neko skroz izmesti, da se skroz otera? Je moguće da je toliko jedan čovjek pa jedan narod možda bude pretnja nekome? Pa pre rata su oni živjeli zajedno, čak i više je bilo Albanac u severnom delu, a Srba više u južnom delu. To govori ovaj hram ovdje koji je napravljen, jer ovdje je bilo dosta Srba pre rata. I silom prilika ti Srbi su pobegli od neprijatelja, od albanske rulje. U severnom delu Albanci su, koji su bili u manjini, oni su gori ostali i oni danas i dalje žive gore. Ima ih negdje blizu, čini mi se, 3000 Albanaca u severnom delu živi. Dok u južnom delu, kao što ste pomenuli, živim sam ja i moja porodica i ovdje više nema Srba. Pa ne znam šta bih rekao u vezi toga, osim da očigledno neko ovdje ne voli da Srbi žive i da ovdje imaju svoju budućnost, da ovdje dolaze u svetinju. To je, mislim, eto, neka prava istina u vezi toga. A ste imali prilike da razgovarate sa nekim Albancima odavde? Je vam neko rekao, ali ovako iskreno, šta osjeća, šta misli?
o svemu tome. Jer sad prosto sa nekim ljudima koji sam razgovarao, pričaju nekim Albancima koji sreću, kojima se njima se ne sviđa ova situacija. Pa ovde komšije sa kojima mi ovde živimo, oni su korektni prema nama. Ne pričam mi neke sad detalje i teme oko politike, oko situacije. Uglavnom se drugom javljamo. Oni to ne žele javno da govore. Verovatno da i oni imaju nezadovoljstvo, da nisu zadovoljni kako sve ovo ide i da čak mnogi pominju da je za vreme naše vlasti, dok je bila ovde naša država i naša, mislim, sad je država, dok je bila ovde naša vojska i policija, da mnogi su bili zadovoljni kako su tako živjeli. Znam da dole mom ocu u Gnjilanu, Albanci koji su sa njim radili u firmi, oni su govorili kako je zapravo bolje bilo i bolje su živjeli za vreme dok je tada bio predsjednik Jugoslavije Slobodan Milošević i da su se slagali i da sada teže žive i da im je loši. Pa evo, aj sad pomenuli ste sami, vi ste rođeni u Gnjilanu. Pa ja krenemo odatle. Kako je izgledalo vaše detinjstvo? Kako je izgledao tad saživot sa Albancima? Kako je izgledalo vaše odrastanje? I volio bih da ispričate, ukoliko je moguće, otkud vi sad u svešteničkom činu? Pa ja sam rođen u Gnjilanu, tamo sam odrastao, u jednom selu pored Gnjilana, blizu Pasjana, gde je Sveta mučenica Bosiljka. Selo se zove Donja Budriga. I ja sam tu odrastao u srpskoj sredini, ali smo ipak imali susret sa Albancima, oni su bili u drugim selima. I onda u to vreme, kao dečak, čuvali smo stoku i sa njima smo se viđali, igrali smo fudbal, družili smo se. I u to vreme, ja kao dete nešto nisam i osjećao da će nešto tu sad se desiti ili biti neke dešavanja. Jednostavno, bio je jedan fair život. Putovali smo autobusom do škole u Gnjilanu, tu smo se isto sretali, viđali. Nije bilo nekih problema. Sad, da li je to možda zato što je Srba tamo bilo većini, zato što Srba je bilo jako puno u Gnjilanu i okolnim selima, Albanci su bili manjini, da li je zbog toga ili neki drugi razlog, ja stvarno ne znam, ali nas nisu dirali u današnjem vremenu. Gnjilane je dosta slobodni grad, razliku od Mitrovice, Đakovice, tamo Srbi odlaze i na pijac, odlaze u trguju kod Albanaca. Jedno vreme zaista posle rata je bilo jako teško, ljudi nisu smeli da idu nigde van sela bez pratnje Kejfora. I to je trajalo nekih 5 godina. Posle toga polako se vraćao život u normalu, ljudi su sarađivali. I dan danas, primjer, Albanci dolaze kod nas u selu, kupuju od ljude bikove, no i ko to radi, mnoge druge još raznovrsne proizvode koje Srbi proizvode. I oni imaju poverenja, znaju da Srbi to rade pošteno i oni vide kaj je taj kvalitet i dolazi i sarađuju. Dok na drugim mestima, ja kad sam došao u Mitrovicu i kad sam išao još u drugi manastire, vidio sam da tamo je sve drugačija situacija. Sad, da li zbog toga što tamo Srba je bilo tako manje, pa su oni verovatno pokazali neku svoju silu, pa su onda više tamo radili ovo što su radili, ili je nešto drugo, ja stvarno to sad ne znam. To je ovako čisto moje mišljenje. A otkud ja u činu sveštenika, pa ja sam došao u Mitrovicu 2001. godine. I ovde sam upisao višu školu mašinsku Zvečanu i to sam studirao, ali eto uvek postio sam, u crkvu sam išao, interesovalo me vera, nauka, Bogu. Tako da, kad sam završio tu višu školu mašinsku, onda se pojavila potreba da neko predavere nauku. Pošto nije bilo kadra sa teološkim fakultetom, po blagoslovu tada oca Stefana, mog duhovnika, i na njegov predlog, tada je vladika Artemije pokojni,
odobrio da prenevre nauku. I tako sam počeo i onda se pojavila želja da upišem Bogoslovski fakultet i tada me vladika poslao u Foči na Bogoslovski fakultet. Tamo sam ja diplomirao, završio četvorogodišnji teološki fakultet i posle toga eto, pojavila se želja za svešteničkim činom, napisao molbu, vladika je blagoslovio, ukazala se potreba da ovde neko dođe, da ovde živi, ovde baš u hramu Svetog Save. I eto tako, hvala Bogu, sam u činu sveštenika, eto, služim ovom hramu. Ma fino, ali evo nekako lagano sve to govorite, kao da, da je šetnja nekim tržnim centrom. Evo, vi imate petoro dece, vaša supruga i sad ljudi, pogotovo, ajde, ženama je to usađeno da biraju neku sigurnost, da biraju nešto što je konstantno, nešto što se neće menjati. I moram priznati, stvarno malo smo, osim što sam snimao Popadije Rinu, malo smo pričali o značaju Popadije u Srpskoj pravoslavnoj crkvi. Sad vi dolazite ovde sa svojom porodicom da gradite i porodicu, ali da gradite i ovu zajednicu ovde ili crkvu. Koliko je teško, ajde, vi ste se obavezali na poslušanje, ali koliko je teško njoj sad što ste došli ovde, što ste opasani žicom i kako to izgleda? Koliko je značaj i uloga Popadije u crkvi uopšte? Pa ja mislim da njoj je teže nego meni. Ja ipak dođem ovde, idem u grad, pobaveze ili još neke druge razne razne. Radim u školi, prenevere nauku, decu razvozim, dovozim iz škole, a ona je kući ovdje. Pa mi nismo uopšte o tome razmišljali da li će nam biti teško. I kad me pozvao vladika, to je bilo, moje rukopoloženje je bilo 26. juna 2016. godine. Ja sam napisao molbu, sa mojom suprugom sam pričao o tome, da ću ja biti sveštenik i da ćemo morati, verovatno, po blagoslovu i poslušanju, da idemo u jedno mesto, u drugo mesto i tako dalje. I ona to prihvatila. I kad me vladika pozvao i rekao mi da li ja želim ovom hramu ovde da budem i da služim, da me vladika rukopoloži, ja nisam se dvoumio, odmah sam rekao da hoću tu da dođem. I supruga moja isto je, i ona je pokazala želju da ona želi ovde da bude sa mnom. I mi smo došli ovde, uopšte ne razmišljaš o tome šta ovde ima, šta nas čeka. Dolazili smo, ja sam ovde dolazio povremeno dok je bio Saša nekoliko puta, ali nisam bio sad upoznao nekim detaljima ovde, kakav je ovde život i tako dalje. I onda kad smo ovde došli, stvarno nismo razmišljali o nikom strahu, nismo razmišljali o tome kako ćemo ovde živeti, da li ćemo imati problema. Jednostavno, to sve vera popunjuje. Blagoslov episkopa, vladike Teodosija i vera u Boga, znači verovanje, život po Bogu i verovanje u našeg Svetog Savu. To je sve nekako, sve ovo pokrilo ove neke sad razmišljanja šta će biti ovde sa nama, da li ćemo mi ovde i kako živjeti. Tako da, Popadija zaista je, njena uloga je zaista velika. Znači, prvo što preko Bog je blagoslovio ženu da ona rađa i da donosi život i da preko njega dolaze novi ljudi i samim tim žena ima veliku ulogu u društvu, a i veliku ulogu Popadije u crkvi, jer ona učestvuje sa mnom u vaspitanju pre svega naše dece, u vaspitanju ljudi koji žele da poznaju veru, koji žele da dolaze na liturgiju, da se pričešću ovde. Tako da, mislim da njoj je teže, ipak one više od mene kući. Ja, kao sam pomenuo, često izađem po svoje obaveze koje imam, a ona ovde često bude i sama sa decom. Ali eto, hvala Boga, mislim da i ona to osjeća, da kakva svetinja ovde zapravo jeste i gde mi živimo. To je, mislim, neko nadahnuće i neka ispunjena ta briga koja ima da Sveti Sava, da mnogi Gospod Hristos, Majka Bogorodica i svi ostali svetitelji popunjavaju tu, da kažem, neku
nekad neku možda prazninu, nekad možda neku teškobu, teskoću i sve ostalo. Tako da, eto, hvala Bogu, tu smo već, evo, 6 godina i za sad nije bilo problema ovde. Nismo imali nikakvu neprijatnost da nas neko nešto napadne, da nam nešto neko dobaci. Zaista, se tiče toga, nije bilo nikakvih loših stvari. Jasno, fino. Ba, mnogo mi drago što ste ispričali, zato što, evo, to opet se vraća na to koliko, valjda, ta priča o emancipaciji žene, ženu pretvorila u roba nekih firma i preduzeća, a zapravo kada služi svojoj porodici, to nekako se protumači kao retrogradno i ne znam nije šta, nazalno. Jer, kad sam pomenuo, sam popadio Irinu, ona ima 11 dece, svi sviraju, ne znam, neki instrument, pričaju po jedan jezik, ona žena govori 5 jezika. Onako, baš jedna divna zajednica. Sad kad sam ja pričao nekome, pojedinim ljudima, pa 11 dece, bilo pitanje, a jel radi nešto? Ne, ne radi. Ta deca su na autopilot, ih uključi kad su mali, a pritom žena i stvarno i radi, predaje privatno te časove svih tih jezika koje zna, ali taj moment da ti radiš za svoju porodicu kao se ne podrazumeva kao rad. Ali rad za neku korporaciju se piše kao rad. Pa mi je jako drago to što ste na taj način ispričali. Pogotovo, ja kažem, mi smo iz, da kažem, centralne Srbije, tu čak i malo i podrugljivo pričaju o tim popadijama i to kao nekim parazitima, ne znam, sistema. Tako da hvala na ovome što ste rekli. A vratit ćemo se još kasnije i na vašu decu. Ali mi je interesuje, sad ste opisali te Srbe iz Gnjilana i celo to okruženje, da su i tad bili čestiti, da su i sad, pa mi je interesuje kako ste vi tad sagledavali svet i kako ste videli sve te ljude, ako možete da opišete te neke figure koje su uticali na formativni vaš period i kako pamtite sve te ljude koji su uticali na vaše odrastanje? Pa, ljudi su dosta vezani za veru, ali to uglavnom nekom tradicijom. Uglavnom dole i u Gnjilanskom kraju, mnogim delima koja sam tokio kao i ostalom delima Srbije, ljudi tradicionalno poštuju veru, običaje poštuju, a nešto ovako detaljnije se tiče vere, nešto nisu zainteresovani. I dosta ljudi idu ovako u crkvu, dođu na Božić, na Vaskrs, za neke tako velike praznike, a ovako, liturgijski da žive, ima vrlo mali broj. Pa u tom periodu, kad sam ja u crkvu išao, bilo je mnogima čudno. Što sad ovaj u crkvu ide, komu je od njegovih sad u crkvu išao, i tako dalje, i tako dalje. I mnogi ljudi su bili onako zaprepašteni, sad odjednom tamo vide nekog mladog momka, krenuo u crkvu da ide, i peva u crkvu, i posti, i moli se Bogu, to je mnogim bilo čudno. I tako vremenom, oni su me, da kažem, gledali na neki drugačiji način. I zaista ima to kod nas, čim čovek je drugačiji od drugih, on je odmah nekako stavljen na nekoj tapeti osude. Odmah, ako, kao što ste pomenuli, ako neka majka je rodila više dete, onda neka nešto čudno se njom dešava. Ako čovjek ide u crkvu, što on ide u crkvu, za koliki grešnik, ako posti, ako se moli Bogu, šta to njemu treba. I onda čak i takvi ljudi, komentarušići, nekad ometaju hrišćane, a mi koji se trudimo, znamo to od koga dolazi nečastivoga. On je taj koji preko njih ometa čoveka i da posti, i da se kaje za svoje grehe, i da posti, da se moli Bogu. A ti i mi, da kažem, koji postimo, mi se molimo za te ljude koji nas, da kažem, i vređaju, koji nam govore ovakvi da smo onakvi, a zapravo oni to rade iz nekog neznanja, mi to razumemo, ali oni zapravo su grešni i oni imaju svoje mnoge teškoće, nedostatke. O tome ne govore, ne žele to da otvore tu temu, jednostavno savest je takva njihova, prikrivena gresima, i onda kako ide, neka ide, gledaju, da kažem, ovozemaljski život, kako da uređuju svoj život, kako da kupe neki stan, auto, kako da mnoge stvari urede, a se tiče vere, to je tamo jedan stan i stoji,
I oni se ne bave time, eventualno ako nekud u životu, eto, može čovek da se pokaje pri kraju života, tako mnogi misle da Bog, čuju tako neke, veruju preko televizije, ne znam, na internetu, i onda ima osjećaj, proveću život ovako ili onako, u gresima, radit ću kako ja hoću i na kraju ću se pokajem i Bog će to sve doprosti, ali zaista nije tako. Mnogi ljudi ne znaju da, što bi rekla ona izreka, prase se u oči Božića ne goji. Tako da mi moramo život da posvetimo Bogu i takvi posvećeni Bogu, preobraženi, promenjeni, da uđemo u Carstvo Bože, zašto mi ovaj zemaljski život živimo. A šta mislite, šta je vas vuklo? Jeste, ali sad kad su se ovi pitali, ajde da se pitam ja, jel ste imali nekog u porodici ko se molio, neku baku ili nešto? Pa ja ne znam, nešto mi roditelji nisu pričali da su mu imali, ja znam, pamtim moje dedove, nisu oni bili neki crkveni ljudi. Slava se slavila, ono, to je uvek imalo, a sad nešto što se, da kažem, sada se poštuju praznici, da se posti, da se ide u crkvu, da se ide na liturgiju, to nekog, mi nismo imali, a sad, verovatno je bilo ranije nekih pradedova koji su bili privrženi veri, ali jedan dan je tamo rođak, on je bio sveštenik. I ja sam, eto, i kroz njega neki način, možda, i on je dolazio kod mene, tako ja sam s njim pričao, i onda sam i kasnije, on je bio baš u mojoj parohiji, i tako sam, čini mi se, kroz njega najviše ovako se upoznao i krenuo da se bavim verom i da istražujem i da čitam. Eto, hvala Bogu, na kraju je to, kako mislim, urodilo plodom. A kako vam deluje sad odrastanje vaše dece? Kako oni vide i kako oni sagledavaju uopšte? Jel su sposobni da sagledaju situaciju gde oni žive i zašto ne mogu peške da izađu sa vama odavde, nego mora da ih vozite i to? Pa, kako deca rastu, najstari sin je 8. razred, drugi je 6. razred, oni su svesni ove situacije gde mi živimo. Za sad ništa nisu rekli da sad, na primjer, nešto negoduju, što mi ovde živimo. Uglavnom shvataju i razumiju da ovde žive Albanci oko nas, da nas čuva policija, da je oko nas žica bodljikava, da je ova crkva spaljena. I oni su svesni toga da ne mogu se kreću baš potpuno onako bezbedno. I za sad to prihvataju. Za sad nema problema, ali verovatno će ih biti u nekoj budućnosti. Deca kako odrastuju, oni žele da imaju društvo, da izađu, da budu slobodni. Oni su ovde slobodni, zavisno se tiče dvorišta, oni ovde borave potpuno slobodno, sem što eto ima okolo, znači svi nas su Albanci, nema Srba, čuva nas policija. Kako bi to opisao, sad za sada to njima nešto ne smeta. Čini mi se i da neće da im mnogo to nešto smeta, jer, kao što sam pomenuo, ako vera je tu, ako je tu liturgija, ako je tu post, pokajanje, sve to može da njima bude na korist. I ako sa Bogom, zaista, oni shvataju i ovde naš boravak, našu žrtvu koju mi ovde činimo. I eto, da sad hvala Bogu, nema nekih problema, stiče njih, za sad razumeju, poštojemo te ljude komšije oko nas, trudimo se da ne pravimo neke ovde sa decom, ne znam, neke probleme, nešto da sad ovde se mi ovde ističemo u nekim stvarima. I mislim da eto, sad daće Bog da se to nešto promeni, pa da bude to sve drugače. E sad, ovo je jedna strana, mislim, nije nemo što se razvoji, vas kao sveštenika, ali evo sad možda i kroz prizmu da odvojimo to što ste sveštenik. Kako ste vi svoje decu objasnili šta je to pravoslavni hrišćanin i šta je zapravo naša vera?
Pa pravoslavni hrišćanin zapravo je onaj koji veruje u Isusa Hrista i mi se nazivamo hrišćani po Gospodu našem Isu Hristu. Pa vera je zapravo upravo ovo. Znači, živite ovdje u južnom delu gde nema Srba, gde su okružen Albancima, gde se čuva policija i tako dalje. Sve to kad se pogleda bez vere jako teško. I sad, kada bi neko došao ovde ili kad neko dođe, oni se čude sad ovde, mnogi ljudi, kako sad on tamo živi, kako spava noću, svaka mu čas, što to radi, tako dalje. Kad se gleda, da kažem, ovim zemaljskim očima, to je sve jako čudno i jako teško. Ali kad se sve to pogleda kroz veru, to je sve mnogo drugačije. Jer, kao sam pomenuo, vera, sve to zapravo čoveku daje snagu. Ona mu daje sve ono što treba. Iako je teško ovdje gde živimo, ali, eto, osjećamo svetinju, osjećamo sve ono što nas vezuje ovdje za ovu našu zemlju, Svetu Kosovo i Metohiji. Osjećamo potrebu da tu budemo, da ovdje ovaj hram se nastavi da se obnavlja, da se on sačuva, jer govori o našoj istoriji, o našim precima koji su ovde živjeli. I eto, ja bih tako objasnio veru na najjednostavniji način. I kako kažu mnogi sveti oci, verujemo, ali ako nemamo dela, zapravo vera bez dela je mrtva. A delima se najbolje pokazuju mnoge stvari. Ako mi sad samo pričamo o nekom tamo majstoru koji popravlja auto, ako on ne uzme tamo ključ i to auto ne popravi, od toga neće biti ništa. Tako i vera. Ako mi sad pričamo o postu, a ne postimo, to je samo na rečima. Ako mi pričamo da treba da idemo na liturgiju, a ne idemo na liturgiju, to je opravo, znači upravo vera bez dela je mrtva, kako kaže apostol Pavle. Pa evo i vi ste ovde u procesu obnove ovog hrama. I sad, hram je posvećen Svetom Savi. Deluje mi da je kao da je Sveti Sava, jeste prvi, ali i jedini koji je u našoj istoriji gradio, znači prvi Neymar, i od tada, od tog momenta, kreće zapravo samo obnova. E sad, odakle ta toliko, zašto, kako vi sagledavate, zašto toliko to, ne znam kako drugače kažem, bode oči, šta to toliko smeta da se to non-stop ruši, da se non-stop obnavlja, da se non-stop ruši, da se to non-stop obnavlja. I koliko je to veliko, je sada se vratimo na Svetog Savu, koliko je to veliko što je on izgradio, kad mi i da ne napravimo ništa novo, samo da obnovimo sve to, naša vera bi bila utemeljena u potpunosti. Pa ovaj hram je posvećen Svetom Savi i vrlo malo broj hrama ima na Kosovu i Metohiji posvećen njemu. Svega dva hrama na Kosovu i Metohiji ovde, u Mitrovici i u Gnjilanu, u jednom selu, zove se Gornji Kusce. U tom mesto isto ima hram posvećen Svetom Savi. Ovaj hram ovde, on je počeo se graditi 1895. godine, još davne. I tada je imala jedna kuća pre ovog hrama, gde je služila kao crkva i tu se naravno molio Bogu. A gore na Malom Zvečanu ima crkva stara, Svetog Dimitrija, gore su samo temelji ostali i narod hteo je možda i da posveti crkvu Svetom Dimitriju, ali su osjećali vjerojatno potrebu da taj hram gore se obnovi. I tako, pošto je tu bila negdje škola blizu, ovde je bila neka crkva, i stavili su zajedno na Svetog Savu, tako je došla ideja da se ovde ovaj hram posveti Svetom Savi. I ovaj hram je građen jako dugo, do 1912. godine. Nije bilo dosta i ovih sredstva za gradnju, bilo je dosta u tom vremenu ometanja od lokalnih arnauta koji nisu bili saglasni da se ova crkva ovde pravi. Tada smo dobili ferman odobrenja od turske vlasti i tako hram počeo se gradi i on je ovde zaista uzrastao jednu prelepu građevinu
I kao što ste pomenuli, on je istradao i mnogi hramovi koji su stradali u martu 17. 2004. godine. Kako bih to rekao, da li je to zbog naših grehova, pa sad stradu i hramovi, da bi to nam bilo na neku pouku i da mi vidimo da zapravo nismo na dobrom putu. Jer ako gledamo jevrejski narod, oni su ovaj stradali zato što nisu bili sa Bogom. Posle toga kad je Mojsije izveo narod jevrejski iz ropstva, oni kad god su otpadili od Boga, njihovi htjela neka nevolja. Dok je Mojsije bio na gori Sinaj, dok je tamo čekao, dok se molio Bogu, Bog mu je dao zapovesti, narod je već dole počeo da prinosi žrtve tamo nekim različitim bogovima i odmah su dobili neke bolesti, neke nevolje i čini mi se da je upravo da srpski narod strada i stradaju njegove svetinje, upravo čini mi se zbog greha koji mi činimo, zato što Boga ne poštujemo, u crkvu ne idemo, ne postimo, ne kajemo se za grehe i Bog nas opominje verovatno na takav jedan način da mi vidimo koliko smo udaljeni, koliko smo otišli od Boga i koliko zapravo smo otišli jednog od drugog. Ne poštujemo ni Boga, a ne poštujemo ni brata svoga, kako bi to se reklo. Tako da, eto, moje mišljenje da hramovi zapravo stradaju kroz našu istoriju još od vremena Svetoga Save zbog ljudskog greha i to je to neko moje mišljenje. Jasno. Sad sledeće moje pitanje, evo ovo ste taman napravili finu uvertiru, ovih dana proveli smo ove praznike gore u Ibarskom Kolašina, smo se sreli kod porodice Božović za njihovu slavu i sad tu sedi se ljudi, razgovaraju i uglavnom se vrte te neka prezimena, neki te ovo, te ono, da li za, protiv, ko je kako, da li će neko da povede, da li će nešto da se promeni, da li ovako, da li onako. I onda se negde razmišljajući o svemu tome mi deluje da se mi ništa ne razlikujemo kao i kada smo trebali da napravimo izbor da li ćemo osloboditi Varavu ili Hrista. Jer Varava je bio taj revolucionar koji je poveo narod protiv rimske vojske, ubio dva vojnika i onako gajio je, da kažem, imao je te simpatije naroda prema sebi. Ali nekako opet ovi ste rekli, ne idu u crkvu, ne sabiramo se oko svete čaše, i onda samo pričamo o nekakvim revolucijama, o nekakvim prezimenima. I onda mi mislimo, baš sam to, mislim, sad malo i glupo što ja to pričam ljudima koji žive ovde, ali najiskrenije mi tako deluje da, eto, ta neka prezimena koja se sad vrte, nisu bili 90. godina. A Dečani nisu srušeni. Gračanica nije srušena. Ne znam gde je taj moment gde čovek će da osvesti da nije do ljudskog faktora nešto. Da nije sad u našim rukama ništa. Osim tog momenta da se pomolimo, da se skupljamo na liturgiji i sve to. Kad sam radio razgovor, i to bi nekako i bilo i pitanje sa Živojinom Rakočevićem, on je rekao da će crkve biti ponovo trgovi. Da će sa tih trgova možda samo da krene nekakva promjena, a sve drugo, te nekakve revolucije, o kojima mi maštamo, razmišljamo i uperavamo prst jedni u druge, od toga nema ništa. Kako vama deluje? Šta je zapravo jedina i prava istinska revolucija i šta mislite, da li bi opet odabrali Varavu? Pa, ljudi, ovaj zemaljski svet, ova vlast nudi život bez Boga. I ljudi žele da neke promene čine nekom svojom snagom. I čini mi se to je pogrešno. Kroz istoriju vidimo da to brzo nestajalo i propadalo. A ono što je bilo sa Bogom, to mi pamtimo vekovima, mnoge svetitelje, mnoge naše slavne pretke, koji su bili utemeljeni na liturgiji, u Bogu, verom, oni su ostali zapamćeni i to je večno trajalo. I crkva, naravno, traje večno, ona je utemeljena u Gospodu Isu Hristu i onaj ko bude uz crkvu, ko bude uz Boga, on će zaista opstati i on će trajati. I mnogo je lakše sa ljudima da se razumiju i slože kada su veri, kada je to utemeljeno
u liturgiji, u postu, u molitvi, u pokajanju, u pričešću. Sve to kad se stavi centar da bude Hristos, Bog, sve te stvari ljude menjaju i čini mi se tako je i najbolji način, jer to nam je garancija. To nam je garancija da mi imamo neku budućnost koja nam garantuje, da kažemo, da neki život na zemlji, slavan život jednog čoveka, da prožive jedan život u Bogu i da tako završi ovaj zemljanski život u jednom lepoj atmosferi. A mi vidimo, znači to učini mnogo komunizam, mnogo današnje vreme koje vidimo gde se vide ovo, čini da čovjek zaboravi Bog, da čovjek zaboravi crkvu, da čovjek zaboravi zapravo ko je on, da izgubi svoj kompas i da bude potpuno neki drugi. Jednostavno da čovjek izgubi sve one vrednosti i sve onu punoću koju mu je Bog dao kada ga je stvorio i kada ga danas stvara, kada se čovjek rađa. I tu mislim da bez naše vraćanje Bogu, našoj veri, svetoj liturgiji i postu, mi možemo se trudimo koliko god hoćemo i tu se ulaže mnogo snaga, mnogo se ulaže novca i svega ostalog, ali to zapravo to je kratkotrajno. Traje nekoliko godina ili neko vreme i to nestane i samo mi to osjećamo se da je to nešto bilo, da to je sad nestalo, a evo koliko traje crkva, koliko... Jako nekad ostaje, da kažem, nekim minimalnim ljudima, minimalno ljudi koji idu u crkvu, mali broj ljudi koji sve to poštuju, ali crkva, ona opstaje, ona živi i kada narod se probudi verom, oni svi se opet vraćaju u crkvu i crkva je ta koja im pruža sve ono što je za njih korisno i ono što je korisno za sve nas. Tako da, mislim, sve revolucije bez Boga su pogrešne i propadljive, a one koje su sa Bogom, one i opstaju i traju i čini mi se da je to najbolji način. Pa, zasigurno da, jer ona ne traže čoveka, ta, da kažem, božanska revolucija ne traži ništa osim pokajanja. Jer šta je to što mi možda pružimo Bogu, osim iskrenog pokajanja? A sad, evo, malo pre dok je trajala liturgija, pa ste pominjali upokojene, pa pomenuli ste arhimandrita Romila, pomenuli ste Mati Makariju, pa volio bi da se dotaknemo tih nekih ljudi, da kažem, sveštenih figura koji, i gromada koji ste vi upoznali, koji ste imali prilike da sretnete, da kažete nešto o njima, ovde su dosta dolazili, gotovo nema to koga nisam sa ovih prostora intervjuisao da nije pomenuo mitropolita Amfilohija, vladiku Atanasija, pa ako možete te neke ljude koji ste vi sreli da podelite vaš osjećaj sa nama? Pa, zaista je bilo pre svega zadovoljstvo te ljude poznavati. Kao što ste pomenuli, mitropolita Amfilohija, kad je bila, čini se, pre 4 godine u Prizrenu, proslava 1000 godina od eparhije Raško-Prizrenske, i baš je bio mitropolit Amfilohije tamo, i mislim da je bio vladika Atanasije Jevtić i mnogi još drugi. I u oltaru smo ovako uhvatili, pitao mene gde služiš, ja kažem u hramu Svetog Save u Užem delu, i on kaže, hoće da te obiđem, ja te hram mnogo volim. I onda mi je sveštenik otac Peđa iz Podgorice rekao da mitropolit Amfilohije posebno voli ovaj hram Svetog Save. I međutim, posle toga je imao neki poziv, on morao se vratiti za Crnu Goru, mitropoliju svoju, i on je otišao preko Albanije, tako da nije došao. I meni je zaista žao što on nije došao ovde, ali oni su stvarno bili ovde prisutni, ako ne telesno, u molitvi, to non stop. Oni su, zaista, ljudi su mnogo u njih gledali kao bogove. Znači, vladiku Atanasija Jevtića i u mitropolita Amfilohija, jedne gromade naše vere, ne samo ovde u Srbiji, nego u čitavom svetu, oni su bili poznati, o njima su mnogi ljudi znaju, i ja ne znam šta bi
kako bi reč za njih rekao nešto još od toga šta oni jesu. Zaista, nemam reči, sem da kažem da su Sveti Dudi za mene i da ih ja jako poštojem, i vladika Atanasije Jevtić, on je tu uvijek bio, kad god je ovde narod stradao, mart 17. rat, on je dolazio sa i sa mitropolitom Filohijem, oni su išli dole po Metohiji, tamo dole u tim mestima, oni su tamo bukvalno tešili narod. Išli su tamo, skupljali leševe, nalazili ljude tamo ubijene, koji su ih izmasakrirali, Albanci u to vreme, i nisu se plašili. Nisu se plašili svog života. Vladika Atanasije Jevtić isto takođe. I oni su obilazili sve te svetinje. U to vreme, sjećam se, kad je bio mart 17. I kad je ova crkva isto izgorela, vladika Atanasije Jevtić je išao s otcem Mihajlom bez pratnje, bez ičega, išli su da obiđu Devič, mnogi manastire. Bukvalno oni su bili u opasnosti da u tom vremenu izgube svoj život, da ih tamo neko presreće na nekom putu, jer su prolazili kroz Srbicu, kroz Magadele, po Metohiji, koji su bili jako, jako opasni. I oni, sjećam se, u Zvečanu, kad je došao vladika Atanasije Jevtić 2004. godine, i oni su pričali kako su išli u Devič, tamo da je polomljen kivot Svetog Joanikije Devičkog, i da su tu našli neke mošti, zapravo, ali tu su bile mošti nekih drugih mučenika, a zapravo kivot Svetog Joanikije Devičkog je bio oštećen, ali njegovo telo je u zemlji i to nisu dirali. I kakvu je zapravo on smelost imao i veru toliko da on ode, bukvalno, znači može da ode i da se ne vrati. Ali eto, zaista, ja pamtim taj događaj i mitropolit Filohij takođe, oni su zaista uvek bili i pominjali su uvek Kosovo i Metohiju, uvek su branili, uvek su ovde dolazili, donosili pomoć za narod. Mnogo toga ja možda i ne znam, verovatno je učinjeno zaista od njih nešto što je za svaku pohvalu i za svako divljenje. Eto, od Cara Mila znam jako puno, sam ga poznao, išao sam govorio manastir u Dubokom Potoku kod njega, i on je na neki način isto proživao Golgotu u zatočištu, kada su tamo izbegli monasi, kada su ih kidnapovali u takozvana UČK, ta vojska, kada ih je kidnapovala. I ja sam njega upoznao u Dubokom Potoku, gore kada je došao da obnavlja manastir Duboki Potok, i zaista sam video u njemu neku ljubav i toplinu. Kad dođeš kod njega, on te pozdravi, lepo te dočeka. Zaista, ne znam šta bih rekao još o njemu ovako, još puno zaista pohvala za njega. I kad je bilo ovde, kad smo došli, on isto ovde dolazio kod nas, obilazi nas, i to je za nas bila zaista velika uteha kad dođe jedan takav duhovnik, kao što je otac Romilo, i dođe pa te kaže neku reč utehe, čovjeku bude mnogo lakše. Samo to da neko se za tebe moli Bogu i da ti kaže jednu reč, to je tebi dovoljno. Znači ti mnogo, ne znam šta, nego ovde da bilo šta drugo nešto imaš. Tako eto i Mati Makarija, koja je i ona pokojna, ja se zaista molim i za sve njih, i pominjam na proskomidiji sve njih, za njihov pokoj duša. I ona je ovde nije dolazila ovde, jer je u posle vreme dosta bila bolesna, imala je te razne neke bolesti. Ali kad god smo otišli gore u Sokolicu, ona nas uvijek pitala nas je kako ovde živimo, da li nešto treba. Sve ono što bi jedan čovek koji ima brigu za nas i uopšte brigu za narod, ona je jako posebna žena bila i toliko je činila i obnovila manastir gore u Sokolicu. I mnogo, mnogo toga sad, neke detalje da sad nešto ne znam, ali meni su zaista one ostale u srcu i ja ću ih se seći do kraja života, a pogotovo, na primjer, oca Romila, njega sam stvarno jako poznavao
I išao sam gore kod njega, gore u manastir, tamo smo gore išli na liturgiju i pomagali smo i tu smo dolazili na praznike. I eto, kad je to se sve desilo, zaista smo bili tužni. Ali eto, to je verovatno Božja volja. I nastavljamo ovaj život zemaljski naš. Jasno. A eto, ti to mi je zanimljivo, ta uloga duhovnika. Mislim, ja sam od skora, da kažem, ovde na ovim prostorima, to je dolazimo s vremena na vreme, pošto, jel te, i mene ste upoznali kao Kolašinskog zeta. Jeste. Ali prvi moj dolazak je bilo upravo na sahranu ocu Romilu. I svaki put naredni kad dođem, ja slušam, ali bez neke patetike, bez nekog uninija, kako taj čovjek fali. Iako osjećaju svi i dalje to prisutstvo njegovo, jer on je ugrađen u svakog čovjeka. I sad, mi se udavismo generalno u svakodnevnici, u pričama i u brigama. A sam od svakog čuo da je on gotovo malo pričao, a da je gotovo svakoga zbrinuo. Ne znam sad, od momenta tih brakova i svega, koliko je tu promenjenih ljudi, koliko je smirenih ljudi koji su opstajali upravo u braku zbog toga što on malo nešto kaže, a da mu se to što je malo rekao izuzetno veruje. A opet, ne da se veruje u njega kao nekog idola ili polubožanstvo, nego kako to sad vi možda opišete? Koja je to količina ljubavi? Jer, evo, on nije obećavao nikakav politički program, nije davao subvencije, nije, ne znam, a opet će se pamtiti kao niko od svih tih prezimena kojima ljudi danas razglabaju. Pa on je stvarno bio poseban. Kad god ja bi gore išao, on mene kaže, da sam bio ovako civil, nisam bio sveštenik, desi nešto, kuća stara. To je bila njega ova čuvena izreka. I tako on me uvijek zagrli i odem gore, tako, gore u manastir. I sama bo priča, volao tako, i stalno govorio da treba ljudi da se pokaju, da se ljudi, da... I on je bio uvek, neko kako bi nešto pričao nekom osuđivanju, on mu rekao samo pusti. Da ne treba ljudi da gledamo šta drugi radi, treba da mi gledamo sebe, da se kajemo, da menjamo svoj život. I zaista on, ta vera u Boga i u njegov život, njegov put koji je izabrao, dovoljno od toga da on zaista bude tako neko drugačiji i da ima to što ste pomenuli. Nije imao nešto sad, nekakva obećanja, ali malo je govorio, ali to delimo mnogo više činio. Znači, zaista delimo mnogo više činio i pomaguo mnogim ljudima, mnogim ljudima je pomaguo što duhovno, što savjetima, što kao duhovnik, kao ispovednik, pomaguo je novčano, ja znam, ljude koliko god je mogao i ljudi koji nisu imali, ne znam, hranu i nam je puno puta uvek nešto kad dođemo, on nam spakuje, ne znam, brašno, ne znam, zejtin, neke razne stvari. Znači, sjećam se, kada smo 2010. godine država dala odluku da onaj ko nema bogoslovski fakultet ne može da predaje nauku. I mi smo tada ostali bez posla, ja sam tada bio absolvent na fakultetu, i otac Romilo je to čuo, i on mene zove, dođi tu grad da se mi nađemo, i mene i još dva prijatelja, i on nam tad dao nešto novca. I mi smo se stvarno iznenadili, oduševili. On je došao, video, čuje to, i zaista došao i ponudio nam sve što treba, neka njegova pomoć. Eto, na primjer, na jednom primjeru, to se vidi njegova veličina. Zaista, eto, ja ga pamtim, kao i meni i mnogim Kolašinci se ga jako poštovali i dalje ga poštuju i zato toliki gore broj dolazi kod njega. Gore sad i kad je gore sahranjen, oni dolaze u njegov grob i naravno sećaju ga se kao bukvalno obnovitelj sad u novom vremenu Kolašina, vraćanje ljudi u veri koju je on činio i mnogo toga sad njegova ta ljubav i prisustvo mnogima to treba, ali eto, sada to nema. Ali eto, on je uvijek sa nama i mi znamo da on se moli za nas, da neće nas ostavi, da budemo siroti i naravno sve to Bog uređuje i to Bog i određuje. Tako da, eto, nadamo se da će to sve izaći na dobro. Fino.
I sad, evo da progovorim i o ovom prostoru Kosova i Metohije gde se nalazimo. Vladika Atanasije, kako smo već pomenuli, je govorio da je svaki metar kvadratni ovde sveti i da je se celo Kosovo i Metohija ispunjeno moštima svetitelja i natopljenju krvlju mučenika. I Vladika isto znao, Atanasije, da kritikuje to, pogotovo Milovana Đilasa, koji je prvi počeo da govori i da ubacuje taj termin u našem narodu, da zavet zameni rečju mit. I onda je krenulo da se priča mit, mit, mit. Mit imaju i drugi narodi, pogotovo koji su malo više pagani i sve to, ali mit je nešto što je pod zemljom, nešto podzemno, za razliku od zaveta. I sad bih volio i vi da nam kažete vaše viđenje šta je to kosovski zavet i šta je zavet Svetog Save. Pa, evo ovako, nešto što kako sam ja shvatio, kako bih to rekao, zavet jeste zavet sa Bogom. Znači, sve mitovi, legende, sve to lepo, da mi to znamo, i to imaju mnogi narodi, veruju to, tako dalje. Međutim, mi imamo zavet, od, kao što ste pomenuli, od Svetog Kneza Lazara, i to je zavet sa Bogom. Sve što je bez Boga, tako i mitovi i legende, ako je bez Boga, to je, čini mi se, meni nekako prolazno i propadljivo, a sve što je sa Bogom i sve što je upečaćeno u crkvi, na liturgiji, pričešćem, to je večno. Evo vidimo knez Lazar, sveti knez Lazar naš, on nam je dao zavet, kosovski zavet, i on je govorio isto o bitci, o Turicama i tako dalje, ali on pre nego što je otišao u bitku, on se prvo pričestio. On je osjećao tu večnost. Tako da, zavet i mi treba da imamo sa Bogom, onda ćemo imati i zavet, i kosovski zavet, imat ćemo i zavet kneza Lazara, jer sve to proističe od Boga. A bez Boga, čini mi se da tu nema neke budućnosti i to što ljudi govore istorijski, ovako, na različite druge načine, to je sve lepo, ali mi vidimo jednu prazninu takvog jednog učenja, da kažem, ili šta već. A dok je to sve upečaćeno u Bogu, na liturgiji, pričešćem, i mi zaista, kad to sve okusimo, vidimo zapravo koliko je Kosovo i Metohija sveta zemlja. Vidimo šta je Sveti knez Lazar žrtvovao svoj život, žrtvovao sebe, da bi odbranio ovu svetu zemlju. I zaista ova zemlja je sveta, verovatno, i nismo dostojni da u njoj živimo kao ljudi koji rade i čine razno razne grehe, i zato nas Bog i možda i opominje i stradamo za svoju veru. Jer zaista mi, toliko smo u nekom vremenu, sjećam se pre rata, je bilo, toliko ljudi nisu živjeli pobožno, u crkvu retko ko je išao, to je smatralo se nešto bez veze, smatralo se, to je neki tamo čudaci, neki sveštenici tamo žive. I zaista ljudi nisu uopšte poštovali veru. I zato čini mi se došlo i to stradanje naroda. Ljudi su bili potpuno otuđeni, nisu uopšte shvatili gde žive, šta je sveti na Kosovu i Metohiji, šta je sveti knez Lazar ostavio nama. I to sve onako olako, ono se bavilo da treba se radi, da treba se stvara, i uticalo je na to i taj, da kažem, jedan period i komunizma, kasnije i to vreme koje je bilo. Nije se poštovalo zaista crkva, nije se poštovao Bog, nije se vera poštovala, ljudi nisu postili i zato smo verovatno i stradali, jer nismo dostojni da živimo na ovoj svetoj zemlji, a bez takvog života, bez obnove naše, mi vidimo da stradamo za svoju veru, stradamo iako možda ne želimo, mnogi ljudi su postradali, nisu možda ne želeli da su postradili ovde na ovom prostoru. I meni je to tako nelogičnije da moramo da se vraćamo veri, da se vraćamo Bogu, a onda ćemo svaki zavet uz Božju pomoć da ispunimo. I u današnje vreme, na primjer, mnogi ljudi koji ovde žive na Kosovu i Metohiji
a žive bez vere. Znači, mnogi ljudi ovde ima koji nikad ne poste, nikad u crkvu ne idu, ne kaju se svoje grehe. I oni, kad god je o nekaj nevoljem se ukaže, neka, ne znam, neko, evo, kao što je bilo u Pucnji, u Štrbcu, ljudi odlaze. Znači, bukvalno, preko noći, i spremni su i da prodaju i manje. Ništa ih ne veze tako ovde, sem tog posla, nekog života. Ne žele ljudi stvarno žive u nekom strahu, da žive u nekoj neizvesnosti. Ali to je sve, kažem, kad ljudi žive bez Boga. A kad je sa Bogom utemeljeno, ljudi ovde jako to sve dolazi, to pretrpe i mnogo, mnogo to lakše podnose, jer zapravo znamo gde mi živimo, kakva je ova svetinja na kojoj mi živimo. Eto, Bogom je određeno da mi tu budemo, ali ne treba olako, da sad to sve napuštamo, kao što danas to mnogi ljudi rade, prodaju zemlju, prodaju svoje kuće i čak prave probleme mnogima u tom mestu. I tu dođu neki Albanci koji tu onda prave probleme, rade svašta. Jednostavno trpe ljudi nepravdu koja kasnije dolazi. I mi treba ljudima svesni toga, kad nekom nešto prodamo kuću, koliko zapravo mi činimo loše tim tamo ljudima u tom mestu gde mi odlazimo, na kažu neko bolje mesto, a ti ljudi to osvijede žive i koliko mi činimo, na primjer, mi njima zlo da tamo neko dođe i da ih maltretira, da ljudi ne mogu da spavaju, da ne smiju da pustiš decu, da ti idu u školu slobodno i mnogo, mnogo toga. Eto, ja mislim da je tako, to ja shvatam. Jasno. A sad evo opet smo pomenuli te Pucnje u Štrbcu na ovo dva mladića, na ovo dete i ovo mladića. I opet, prenete su, mislim, vesti, vesti ko vesti, valjda tako i mora. Ono se priča u kontekstu nepravde, tražimo osudu, što je jasno, to je civilizacijska neka tekovina, ali to, ali ne možemo, po meni, ne možemo samo stati na priču o pravdi i nepravdi. Jel, zašto pojasnit ću to? Neko ko gleda to sa strane može samo, pošto je paralisan, jel te, najeo se za božićni ručak i gleda tako pun ugljenih hidrata, gleda neke vesti koje u njemu mogu da probude samo gnev i mržnju i želju da nešto uradi što sigurno neće uraditi i Bogu hvala da ne može da uradi to što bi možda pomislio da uradi. Ali opet volio da pomenemo taj moment kada je čovjek u veri, kada se pričešćuje. Evo, vezani smo i za manastir Crnu reku, tamo je Sveti Hariton. Koga god sam pitao, on mi je rekao da je on voleo Albance, da je molio se za njih, da im je često pomagao. Evo, ovde je bio pokojni patrijarh Pavle, dobar deo svog života je proveo ovde. I gađali su ga i kamenjem se, on je dalje voleo taj narod i molio se za njih. Šta, opet, ako možemo to da pojasnimo, jer to na vestima nema to, da ti, koliko god je to teško, da ti voliš tog i da se moliš da se taj neko promeni, da se i on dozove pameti, pa možda i on da uđe u pravoslavnu veru. Jer nije ni mali broj Albanaca koji su ušli u veru, koji su dolazi, pogotovo, ajde, slušali smo svedočanstva za Sokolicu, Sokolicu, da su dolazili kad god im se nešto desi, ti Šiptari, ne znam, kad im je bolesno dete, kad oni dođu kod Bogorodice da zamoli, da se neko pomoli za njih. Jeste. Pa sad, kako to, kako to nekome ko je samo slepo gleda vesti, da objasnite da je naša vera jeste pokajanja, ali i oprosta i molitve kako za zdravlje naših bližnjih, tako da i za oni koji nas ne vole. Pa, kao što ste pomenuli, ja na primjer znam slučaj u Zočištu, tamo danas dolaze Albanci. Skoro kad sam išao u Zočištu, 5-6 porodica došla u toku dana, otac Stefan kaže da tamo dolazi svaki dan po nekoliko porodica albanskih, koji imaju neke probleme, imaju nešto sa decom, bolesti neke, tako još, svašta nešto. I iako su oni taj manastir srušili, 99. godine, 2004. godine, te ljudi, nažalost, i koji su to radili, oni nisu prošli tako dobro. Oni su imali postoje i bolesti, i nevolje, i mnogi su je pokajali što su to uopšte uradili, su rušili svetinju. Mnogi, na primjer, kažu, Albanci koji sam ja pričao, da ne treba da se ruši svetinja, crkva, to je kuća Božja, kako oni nazivaju.
I jako kao što ste spomenuli, naprimjer, oni ruše, a onda dolaze u tu svetinju i traže pomoć. I to je stvarno paradoksalno i to je neshvatljivo kako to zapravo sve to izgleda. I čini mi se da oni osjećaju u našoj veri osjećaju nešto što njima daje pomoć. Osjećaju Boga, osjećaju svetinju koja je tu i u Mahtres okolici isto dolaze tamo Albanci. Isto, oni kad to čuju, onda ona idu i njih ne interesuje tu nešto, neka, da kažem, politika, ne interesuje ih nešto tamo, šta se dešava. Oni traže pomoć od Boga i zaista mnogo toga puta su pomoć dobili. Evo, zato što mnogo se tamo deci izlečilo, ljudi i bukvalno jedan čak i ruski sveštenik koji tamo dolazio sa hodočasnicima, on je baš i pisao jedan tekst u nekim novinama je bilo i on je upravo, dok je čitao molitve, on je video da tom nekom tamo detetu zapravo postalo mnogo bolje, da je ono zdravio od te neke sve bolesti. I oni to poštuju, čini mi se, sve više i Albanci, oni nisu toga svesni da, na primjer, nisu oni svi takvi koji bi da ruše, koji bi da ubiju, bit će na, da kažem, za neki normalan život. Sad ima uvijek nekih izuzetaka, ogorčenja, možda oni nisu zadovoljni nekom svojom politikom ovde koja se propagira ovde na Kosovu i Metohiji, nisu možda zadovoljni svojim životom, i onda da li su nemoćni to da reše, pa onda eto, da kažem, eto, mi smo tu, pa onda nas nema i da kažem, sem Boga kod drugih da štiti, i onda na nas, da kažem, iskaljuju neke svoje činjenice, bes i neku svoju, kako bi to rekao, nisu zadovoljni kako žive, nezadovoljstvo. Eto, mi da kažem, tu stradamo na neki način, ali eto, to nam je, da kažem, sve na spasenje naše i to je sve na našu dobrobit. Ako smo toga svesni da verom živimo ovde i da znamo da mi živimo ovde, zapravo živimo za drugi život. Živimo za večnost. Ovaj život je prolazan, mnogi drugi ko to shvate, to je shvatio car Lazar, knez i mnogi drugi, oni su svoj život, ovo je zemaljski, prolazni, dali za večni život. I mi verujemo da kroz te nevolje, kao što kažu, kad se zlato preko više vatre prođe, ono je sve čistije i čistije. Tako i čovjek isto, kako prođe kroz sve nevolje, on shvata to da to njemu jednostavno je na neku korist i da to jednostavno njemu koristi za njegovo spasenje. Čini mi se tako, ja to gledam. Hvala. Oče, imam svoje četiri standardna pitanja koje svima postavljam. Malo su opštije, abstraktnije, pa nema pogrešnih odgovora prosto, kako vi osjećate. A prvo se tiče prava i pravde. Kako vi vidite te termine? Pravo i pravde. Pa, pravda ovde na zemlji nema. Mi svi, pravda odavno izgubljena, još od Adama i Eve, kada je ovde... Ali mi verujemo u pravdu Božju i u pravdu večnu, pravdu u carstvu Božjem. E sad, mi svi imamo pravo na različite stvari. Sad današnji svet donosi se više prava, ali čini mi se ta prava sve se više donose, a sve se manje poštuju. Ne znam, pravo na život, svako je pravo na život. Pa gde je to pravo život ovde na Kosovu i Metohiji? Znači, gde je ovde pravda, da kažem, neka zemaljska ovde za srpski narod koji je postradao i koji mnogo toga je učinjeno mnogo loših stvari. Tako da ja to gledam i verujem u pravdu Božju i u večnu pravdu, a ovde na zemlji znam da toga nema jer smo ljudi kakvi jesmo i sve manje ima prava, o njima se priča mnogo, mnogo prava, ne znam sad na kakve sve stvari danas čovjek ima, a zapravo u praksi ta prava jako lakše funkcioniš i ona se ne sprovode. Čini mi se, to je nekako sve više udaljavanje od nekih pravih vrednosti, a sad, ne znam, imaš prava i tamo, ne znam, na neke osnovne tamo stvari elementarne, a zapravo
onaj ko ima pravo, on treba da imaju odgovornost. Znači, ako sad imaš pravo da poštuješ nastavnika u školi, treba da imaš i odgovornost, da ti treba da budeš čovek vaspitan, da treba ti da učiš i da treba da radiš na sebi i da napreduješ. Ja vidim u školi tako, se svi ljudi bune za neko, ja imam pravo, ja imam pravo na ovo, a gde je njihova odgovornost? Odgovornost nema. I ja mislim, to je, čini mi se, presipanje iz šupljeg u prazno. Zaista, to u praksi nešto, nema nekog velikog značaja, čini mi se. A pravda, i pravde nema ovde na zemlji, vidite kako sve funkcioniše, kako žive ljudi u svetu. Tako, mi se uzdamo u pravdu Božiju i u pravdu večnu, a ovde na zemlji, kako nam bude, Bog nam zapravo je tu i mi se uzdamo njega, kako će nama biti i šta, prepuštamo se u ruke Božije i eto, osjećamo da nam je tako najbolje. Jasno. Drugo moje pitanje se tiče slobode, kako vidite taj termin i ko je po vama istinski slobodan čovjek? Pa, istinski slobodan čovjek je onaj koji veruje u Boga. Bog je dao čovjeku potpunu slobodu kada ga je stvorio. I danas sloboda, zapravo čini mi se da se ukida na razne načine. Ne znam, nema slobodu da kažeš nešto što bi ti hteo da kažeš. Nema slobodu, na primjer, ideš gde ti hoćeš. I čini mi se da se sve više ukida sloboda i kroz, čini mi se, možda na razne načine, sad da bi išao u neke detalje, sad da to nabrajam, ali slobodan je čovek, onaj ko veruje u Boga Isusa Hrista. On živi pravom slobodom, radi ono kako mu njegova savest nalaže i nekad i zbog svoje slobode postrada, nekad zato što je rekao nešto, na primjer, pravu istinu, eto, nekad nekima smeta i onda čovek slobodan, koji živi hrišćanskim životom, on zaista nekad je ugrožen od toga kako zapravo on živi i kako... Jer, na primjer, slobodan čovek, ako sam ja slobodan da idem u crkvu, ako sam slobodan da postim, ako sam slobodan da, ne znam, da se kajem, što to sad ja tamo nekom drugom ugrožavam neku njegovu slobodu? A to bi, na primjer, bi rekli mnogi, evo, on me ugrožava, ne znam, on radi ovo, radi ono. Tako da, sloboda prava jeste svaki čovjek koji veruje u Boga Isusa Hrista, on je slobodna ličnost i tako ja mislim. Jasno. Treće moje pitanje se tiče herojstva i junaštva. Nekako ljudi to vezuju samo za neke vanredne i ratne okolnosti. A ko su heroji i junaci redovnih stanja? Pa meni su heroji mučenici naše vere. Oni su zaista pravi heroji. Znamo njihovo žitije, njihov život, kako su oni živjeli. Naravno, ima ljudi i heroja koji, da kažem, idu i daju svoje živote, branjaći svoju zemlju. Bilo heroja ovde, na primjer, u ratu ovde, koji su branjali Kosovo i Metohiju, Srbiju. Naravno, Sveti knez Lazar, mnogi mučenici koji nisu žalili ovde da poginu, da bi branili svetinju, Kosovo i Metohiju, branili svoje crkve, svoje manastire, svoje porodice, svoje kuće, tako dalje, pomenuju se oni heroji i danas ih ima. Danas ih sigurno ima ti ljudi, mladi ljudi koji su spremni da daju svoj život i za drugog čoveka i za svoju veru. Ali opet, herojstvo, ako je bez vere, to je sve, da kažem, čini mi se da je pogrešno. Jer često puta, na primjer, ljudi koji, da kažem, hoće biti heroji, oni zalutaju u nekom tom svom herojstvu i rade čak i pogrešne stvari, ali oni koji su zasnovani na veri, na liturgiji, na pokajanju, takvo herojstvo zaista, mi vidimo, evo, mučenici, sveti mučenici, mi imamo, evo, danas je sveti arhidijakon Stefan, pa on je prvi heroj. On je, nije se bojao svog života, dao je svoj život, i zato što je govorio Isu Hristu. Znači, on je heroj i postradao je, ne plašiće se opšte ovog zemaljskog života, ali eto, posle toliko 2000 više godina, mi njega slavimo
i sećamo se njega. Danas je mnogima ljudima ta slava i ljudi slave Svetog Stefana. Po mene on je heroj nad herojima i mnogi mučenici naše vere sve do dana današnjega. Upravo to, ja duboko verujem da su, ono, bez da zanemarujemo ove druge heroje koji daju život, ali negde su po meni najveći heroji upravo ti mučenici koji su živjeli za Hrista, ali živjeli za drugog. Jer taj bljesak davanja života koji je malo hrabriji, o što kažete i luđi, desi se to, ali treba živjeti za drugoga. I opet sve te neke mučenike, ako čitamo žitija, mi bi danas isto verovatno prepoznali kao neke budale koje ne razmišljaju o standardu, koje ne razmišljaju o svom izgledu, a oni su tu negde sa strane, žive i mole se i upravo iza nas koji tako loše mislimo o njima. Oni nisu super starovi neki, nemaju, ne znam, šljašteća odela i ostalo. Opet bi uperili prst u njih da kažemo kako je taj čovjek verovatno promašio život jer nema kuću, nema verovatno novi auto, nema novi plazma TV i ostalo. Pa, da kažem, ljudima je mnogo lepše to, da kažem, vidljive stvari, ove zemaljske. To ih privuče, mislim, svi mi treba to da imamo, ne treba sad da mi budemo ovde, ne znam, neki paćenici, da budemo, znači, treba da imamo, ali to je za nas samo korisno dok mi tu živimo. Znači, ne treba za to da se vezujemo, kao što danas to ljudi rade. I čim neko, na primjer, je drugačiji od običnih ljudi koji, kao što ste pomenuli, žele da jednostavno žive drugačije, odmah neko osuđuje to, nekom se ne sviđa. I meni je žao ti ljudi koji, da kažem, tako nesvesno takve ljudi osuđuju, vređaju i smijavaju neki način. Oni su, da kažem, toga stanja možda nesvesni to što rade, a zapravo te ljudi, zaista mi vidimo kroz istoriju, da su nam ostavili mnoge važne stvari za naš život. I uglavnom ljudi danas se baziraju što da ja, ne znam, stradam, pa čak i u braku. Brak isto je, dakle, jedno mučeništvo. Pa niko ne želi sad da nikoga trpi, da nekog tamo se prilagođava, jednostavno ja hoću da živim kako ja hoću, ne interesuje me tamo taj muškarac ili ta žena, jednostavno malo mi nešto smeta, odmah su neki razvodi, odmah niko neće da trpi i čini mi se da nemamo žrtvu, a to je sve zapravo što nema Boga. Znači, nema Boga, nema prave ljubavi, onda sve se zasniva na nekim, da kažem, koristima. Znači, jednom drugom smo korisni, ajde to sad da budemo, čini smo korisni jednom drugom, pa više odmah se ljubav se menja i odmah ljudi se rastaju tako lako i zaista vidimo da ima puno danas razvedenih brakova, što nije dobro, nije dobro za... Jasno. I poslednje moje pitanje se tiče sreće ili radosti. Šta za vas to znači? Pa, sreće i radost, ja opet, kako ja mislim, to je ono što je utemeljeno na Bogu i na liturgiju. Mi, na primjer, ovde živimo u delovežnom delu, ovde, kao što smo pomenuli, nema Srba, nemamo komšije, nemamo prijatelja ovde, a opet smo srećni i radosni jer imamo Bog. Ljudi, da kažem, mislim, se sreće da ti imaš dobar telefon i da se raduješ kad nešto kupiš, sve to, ali to sve traje, da kažem, neko vreme. Posle toga, ta neka radost i sreća, kad ti imaš telefon dobar, pa ti on čini radost neko vreme. Posle on ti dosadi. Ne znam, kupiš isto auto neki, on ti isto čini neku sreću i neku radost neko vreme. Ali prava radost i prava sreća jeste utemeljena u veri, u liturgiji i nešto čovjek, jako, na primjer, ništa ne učinio, služi se liturgiju, ti si pričestio, pevao si danas na liturgiji, ti si nešto srećan iznutra, neka radost te iznutra obuzima, imaš nešto lepo u sebi i to je nešto, čini mi se, najvrednije i naravno imati porodicu sa sobom, to je nešto, decu, suprugu koja te razume i to je nešto što je najvažnije, čini mi se, za sreću i za radost. Sve ostalo treba čovek, mislim, da ima, ali kad ljudi stave, da kažem, neke stvari,
ne znam, koji je, kao što, na primjer, neki auto, telefon, novac, sve to stave iznad ovih stvari, to traje neko vreme, ali postalo je to čoveku dosadno. A, na primjer, liturgija, molitva, to čoveku ima dosadno. Na primjer, porodica, isto, bude uvijek neke iskušenja. Mi smo ljudi, ne možemo da uvijek, sve nam ide lepo. Ali nekad i kad čovek, čini mi se, strada i on osjeća sreću. Primjer, mučenici, oni kad su stradali za svoje vjerovanje se pevali. Tad su se radovali, radovali se i onda su vjerovali u Boga, da će tamo da se Bogom nas susretnu. A kad sad bi to čovek tamo odveden negde da strada, on bi tugovao. Jer nema Boga u sebi i on osjeća, to je kraj svega, ja tu završam svoj život, u Boga ne veruje, tamo uopšte ne veruje da postoje život večni, i onda ti ljudi zaista nemaju radost u sebi. I čini mi se da nesrećno završavaju, a na primjer dok ljudi, mučenici, mnogi svetitelji ovde, koji su završili ovaj zemljski život, oni su se radovali i bili su srećni što su na pravom putu, što su u pravoj veri. I mnogo toga, kažem, današnje vreme hoće da zameni. Znači, današnje vreme, na primjer, menja čoveku, hoće da ga učini srećnim kroz mnoge stvari. Znači, kroz mnoge stvari, ali ja kako mislim, to je pogrešno. I onda, i kad to prođe neko vreme, opet se ljudi traže neku sreću u crkvi, traže neku pomoć da, jednostavno to ih zasiti da budu privremeno srećni, a na neku drugu stazu, onda oni, posle to ih razočara, ne znam, ili desi se da oni u to jednostavno više ih ne usrećuju i nema niko radost u vezi toga. Oče, evo, za kraj bih zamolio, gledat će vjerojatno vaša deca za nekih 20 godina, vaš razgovor. Koja bi vaša poruka bila, ne samo vašoj deci, nego svoj deci koja ovde danas možda budu ranjena, možda im ne bude i ništa, možda samo eto, trpe nešto što druga deca ne moraju da trpe. E sad, kad budu gledali to za 20 godina, kad budu dobijali svoju decu, šta bi ste mi rekli, zašto da ostanu ovde? Pa, kao sam pomenuo, ja bih samo volio da oni budu svi u veri, da svi ostanu sa Bogom, da poste svi, da idu na liturgiju redovno, da se kaju za svoje grehe, Bog je sve to nama ostavio, i da se trude da žive po Bogu i da poštuju i zapovesti Božje i crkvu. Sve to ja bih volio da oni primenjuju na svoj život, i to je garancija da će i njima biti dobro i da će i njihovi deci biti dobro. Bez tog života, mislim, mi vidimo kad god je bilo nekih odstupanja, to je bilo nešto, ali nije to trajalo jako dugo i to je propadalo. Tako da, život naš, da bude zasnovan u Bogu, ne moraju da budu sad neki oni sveštenici, nije sad to moralno da oni budu more sveštenici, nek budu dobri ljudi, hrišćani, koji će da poštuju svoju veru Boga, onda će da poštuju sve ljude oko sebe, i to je garancija da će oni biti na pravom putu i da će ovde da ostanu i da se obnove mnoge svetinje i mnogi domovi, da se narod vrati, da ovde opet živi na prostoru Kosova i Metohije, jer mi to treba da gajimo, treba da učimo, da jednostavno ovde, ovo je, da kažem, sveta zemlja i nećemo se tako lako nje odreći. Jasno. Ja bih sad zaključio ovaj razgovor s mojim nekim utiskom, ako ne zamerate. Jutros kad smo dolazili ovde, vi ste već bili spremni za liturgiju i mi smo jedini, da kažem, vaši gosti bili na liturgiji. Jeste. Iako ste vi već uveliko spremni, iako ste sami bili ovde sve vreme. I sad, u razgovoru jednom sa Protom Golijanom, našim prijateljem, koji je onako poseban čovek, svoje vrste i stradalnik i mučenik, kako možemo čitamo u Žitijima, on je pričao sa nekim drugim sveštenikom kako
ima tamo neko zabačeno selo, neki čovek, i sad taj sveštenik kaže, ali nema ko da dođe sa njim da slomi kolač za slavu, slavi čovek taj Svetog Nikolu. I sad prota taka kakav jeste, kaže, otku ti znaš da neće lično Sveti Nikola da dođe da slomi je kolač sa njim? Da. Ja verujem da nismo mi došli da bi danas sa vama ovde bio Sveti Stefan. Pa ja bih služio liturgiju, naravno. Ja sam pa dešalo mi se, ono, tri puta za 96 godina da sam služio liturgiju. Znači, sam sam pevao, sam sam služio, jednostavno, očekivao sam da će neko da dođe, nije došao, ja sam proskomidio već obavio. Znači, jednostavno, jeste da liturgija ne treba da se služi, da nema nigde ikoga, ali je to, da kažem, posebna okolnost. Tako da sam tri puta, čini mi se, pevao sam liturgiju, da niko nije došao i sam sam završio, pričestio se. Tako je jedan način. A eto, hvala Bogu, danas ste došli vi, vas je doveo Sveti Arhijerej Stefan, Milica je pevao lepo sa svojom mamom i baš je bila lepa liturgija i meni jako drago. Meni kad dođe čovek, pa samo ne kaže, Gospodi pomili, amen, meni to je dovoljno. Ne mora zna nešto drugo da peva. I sad, ko meni ovde nema sad nešto da sad se tu gleda neko kako peva, ko kako zna, onako srca, i to je najbolje, čini mi se. Tako ljudi osjećaju slobodu, dođu, i tako je, ispunjene su, i posle liturgije, ljudi stvarno budu lepo, jer stvarno su učestvovali nešto što je Božje delo, i treba se ono sprovedi. Znači, mi smo danas sproveli delo Božje. I naravno, danas Bog za to nagrađuje i da smo radosni i da smo srećni. Eto, hvala Bogu. A uvek čini mi se, poneko dođe, eto, ovde nema parohijana, ali dođe neko iz Severnog dela, uvek se nađe neko da peva. Eto, vi kad dođete, uvek ste dobrodošli, možda dođete, uvek imate ovde da pevate i da zajedno služimo liturgiju, se molimo Bogu. Eto, tako čovek stiče sveto života. Sad ljudi misle to je nešto tamo, kada si neki svetitelj, to je tamo, ne znam šta, treba ti da radiš. Pa jednom dolaziš u crkvu, moli se Bogu, pričešćuje se, postiš, kajaš za svoje neke grehe, ispravlja se i tako na kraju izvršiš, postaneš svetitelj. I to je naravno svima nam dato, Bog nam to je dao, ali nažalost mnogi ljudi to neće tako da žive, neće tako da se trude. Jednostavno, lakše je sedeti kući, spavati, ne znam, sedeti na telefon, na televizor i jednostavno, šta mu sad treba ti da postiš, da se odričeš neke hrane, pojedem ono što mi godi, ono što ja mislim da treba. Iako to možda nije korisno za sve njih, ali jednostavno, tako ljudi jednostavno, oni žive. Oče, hvala vam puno. Ne znam da kažemo neku reč o hramu, nešto, a? Možda, bit će možda previše, a? Pa evo, znači, pošto hram je stradao i on je zapaljen, on je delimično obnovljen i, eto, u planu je da se obnovi crkva, da se pod obnovi, on je propao, mermer je sve pukao kad je crkva izgorela, tako da, eto, crkva nam i prokišnjava, prozori i gore limovi koji su gore na krovu, oni, vjerojatno, od te vatre kad je crkva gorela, oni su se nešto i poremetili. I treba radimo novi ikone, ikonostas, polijele, da se isto to obezbedi, galerija koja je u crkvi, ona isto potpuno izgorela. Tako da, eto, pozivam sve ljude dobre volje koji žele da se uključe, da učestvuju u obnovi hrama, mogu da se jave evo i vama, mogu da se jave i meni, ima i crkva svoju stranici na Facebook, tako mogu da pronađu, da se jave i da pomogu da se ova svetinja obnovi, jer to je moja želja zaista da ovaj hram vaskrsne onako da bude potpuno kao što je bio, možda je to nemoguće baš tako u svim ovim detaljima, ali makar jedan deo da on bude, to je čini mi se naša snaga, to je simbol našeg jedinstva, to je simbol našeg opstanka, da se hram obnovi i da on govori o Mitrovčanima, o Mitrovici. Znači, zaista ovaj hram Mitrovici mnogo znači. Ovde su ljudi krštavani, ljudi se ovde venčavali i ovde je hram bio predat jedini za ovde ceo ovde deo. Tako da on zaista svedoči to vreme i eto, da će Bog uz Božju pomoć da ga obnovimo, eto, uz sve Mitrovčane, uz sve ljudi dobre volje, uz sve pravoslavne Srbe. Eto, on će opet da zasija i da nam traju ovde, da se u njemu molimo Bogu i
da radimo sve ono što je danas korisno. Eto, Bogu hvala, i milicini roditelji su venčani u ovom hramu. Jeste. I čerka ih je dovela danas ponovo. Jeste. Eto, mi ćemo oče i zakačiti, i ako postoji neki račun, ćemo upisati u opisu ovog razgovora. I svakako, ostavit ćemo i neki i brojeve telefona da ljudi mogu da se usmere. Ako možemo, da. A i dolazit ćemo, da. Ako ništa, ako nema novca, možemo makar da počistimo nešto i da pomognemo. Pa jeste, vama hvala, u svakom ključu, Bog da vas nagradi, i Sveti Sava, i Sveti Arhidijakon Stefan, i mnogi svetitelji, ugodnici Božji, što ste došli i što ste nas setili ovdje da nas posjetite. Nama svakako znači, kad god da dođe naš čovjek Srbin, kad dođe, opet je to mnogo drugačije nego bilo ko drugi. I nama zaista znači, kad dođe bilo koji čovjek, pa popričamo ovde, makar o nekim problemima, nekim mukama, opet je to korisno. Jeste. Slava Bogu. A šta je ovo, oče, i iza vas? To je zvonik taj koji pokušate obnoviti. To je zvonik, on je podignut 1938. godine, pre toga bio jedan stari drveni zvonik i ako Bog da, planiramo da obnovimo, on je 2004. godine dosigla tri zvona i ta zvona jedna je bila 100 kg, jedna 200 kg, jedna 500 kg i ona se skinuta 2004. godine i srećom, kada su tada ti ljudi koji su crkvu palili htjeli da ovo ta zvona uzmu, policija umnike ne išla i ta zvona im je oduzela. Tako da se ta zvona sačuvana, ona je sad u severnom delu i u planu je da obnovimo ovu zvonaru, unutra stepenište koje je na 2-3 mesta oštećeno, puklo i gore zamenimo grede i još neke stvari i da ako Bog da vratimo zvona, onda opet ovdje zvone. A iza vas je bivša srpska kasarna. Sad su tu albanski vojnici, je tako? Jeste. Rekli ste mi onda, prvo smo bili na slavi, da su vas čak i prijavili što navodno špionirate sa zvonika, vi ste se popeli gore da očistite. Pa jeste, bilo je toga, nažalost. Pa eto, da kažem, među nama nepoverenje i mnogo toga je šta sad. Tako da, eto, šta da radim. A ovdje isto ste mi, sad ste pomenuli da ovdje vam jedan komšija na delu vaše parcele falsifikovao neki dokument i da je sud zaposleo dva lokala koja on sad tu izdaje i tu i neka zgrada nikla na vašoj parceli. Pa jeste, crkva ima dva lokala koja se vode njime crkve. Albanac je to okupirao te naše lokale i on je falsifikovao dokumenta kao da je kupio crkve, a i dalje se vodi u njihovom katastru na ime crkve i on sad to izdaje, uzima kiriju, mi smo ga tužili, na sudu smo sada i od 2013. godine se mi sudimo i ne možemo da to povratimo na naše ime, a to je još otac Svete pokojni pravio pre rata te lokale i one se dalje vode njime crkve, a drugi, naravno, jednu našu parcelu je srušio neku staru kuću koja se vode njime crkve i na toj parceli napravio veliku zgradu i sad to je sad i u postupku da i njega tužimo i da pokušamo da vratimo to na ime crkve.